Ćao, bilo. ćao. I ljudi, evo, dobili smo novu kameru, brate, nismo dobili, kupili smo. 100 evrića, brate. 100 evrića kamera, je. Full HD, Logitech C900 to i nešto. Kompletnu recenziju ću ja da napravim posle, to je sve ću da vas sad koji djelca samo ne testiramo. I ljudi, evo možete vidjeti, znači ovom kamerom ćemo da snimamo na novom kanalu, na gaming kanalu. Znači, brati kamera Balaroga. Nismo našli, nismo mogli nađemo skuplju, znači ovo najskuplja. Pođu na ove radnje gde smo gledali, nema skuplja. Samo ovde možete da vidite samo kako izgleda snimak. A kod Gizu možete da vidite kako je izgledao unboxing i review. Isto ovo će Giza da odradi, samo što će da odradi unboxing da vidite kako izgleda kamera. Za sad samo gledajte kako ona snima. I tačan naziv kamere ćemo. Evo ga niže, pogledajte, ima autofokus, čekaj, primak mi da će fokusirati. Vidite kakvu bradu, brate, nisam, treba se obrima. Mora fokusirati, čekaj, ne mrde. Malo preti facu detektovalo, brate. Ujebote, koliko sam ružan. Pa dobro, šta? Ime bude gaming, brate, ime bude u full, a sve u full. Uoooo! Ježim. I ljudi, to bi bilo, to vidimo u sumarnom klipu, ćao.